zašto, sedam načina razloga zašto ljudi kupuju, razmišljaj u smeru, kada dajem primere proizvoda, ti razmišljaj ako te zanima posao u firmi u tom smislu. Ali ja ću svakako dati primer. Prvo, hajde da prvo što ću reći bude, ljudi kupuju da reše problem kojeg su svesni da imaju, za kojim tragaju rešenje i koji su spremni da plate. Žene kada imaju neki hobi, one često zaborave šta je razlika između biznisa i hobija. Hobi radiš jer je tebi lepo, meni je hobi da jedem picu petkom uveče. Ali to što je meni lepo i što je to moj hobi ne čini to nečim što može da postane biznis, jer druge ljude zabole za to što mene čini srećnom. Oni hoće nešto što njima može da koristi. To je ono što je bitno, da razlikujemo. Nije okay imati samo hobije, ali ono, znaš da ti rešavaš samo svoj problem. A problem je ja sam gladna i volim picu. Ali to nema nikakvu korist za okruženje. Iz tog razloga neću dobiti pare, neću biti plaćena. A ako bi ja sad bila neka od onih riba koje vole da na YouTube-u se snimaju dok jedu dahću, dok jedu picu i budem u brusu, to bi već bio biznis jer bih rešavala problem muškarcima koji ne žele da izađu i da nađu devojku, nego žele da gledaju, žive neki fantasy life. Zato kažem da sve može da se monetizuje, ali ne može svako od nas to jer neki od nas ne žele to da radi. Ali prvo, znači prvi razlog zašto ljudi kupuju je zato što žele da reše problem koji su svesni, za kojim traže rešenje i koji su spremni da plate. I često postoji više načina, recimo, ja znam puno ljudi koji imaju slab vid, nose naočare. I onda imamo dve tu, na primjer, varijante. Jedna je da plate onu operaciju koja ne znam koliko sad, oko 2000 eura, ali puno mojih drugarica se plaši te operacije. A postoji jedna tehnika, zove se magične oči. Jedan stariji čovjek je to napravio. Neke od mojih drugarica su bile na toj radionici koja je 270 evra i radile kao manijaci vežbe koju im je taj čova dao i skinule naočare. Nisu išle ni na kakvu operaciju, povratile su vid, zvuči potpuno ludo. Ja ne nosim naočare, ali ja vidim moje drugarice da su prestale da nose naočare i mi kažu da vide savršeno. Deca posebno. Znači imamo više varijanti da rešimo problem kojeg smo svesni i koji želimo da platimo. I zato nije samo crno ili belo, nije samo jedna stvar. Ne mora da bude zdravlje u pitanju, problem može da bude bilo šta. Emotivni problemi, prolaziš kroz depresiju, težak period, nisi sigurna kako da se snađeš na faksu, imaš tremu pred ispite. To su sve legitimni problemi koje smo svi mi prolazili. Samo je neko rešio sam, neko je tražio pomoć i podršku. I drugi ljudi su tu koji znaju kako da ti pomognu, ti možeš da im platiš da brže dođeš do rešenja. A ovo je primjer ako imaš proizvod. Ako želiš da prodaš sebe na razgovor za posao, ovo je najlakše, zato što ljudi koji traže nekoga kao ti, na primjer traže nekoga koji je student, koga žele da plate, da radi određenu stvar na nekom osnovnom nivou. Naravno, možda su neki od vas već nešto rade duže i na naprednom su nivou. Ja sam govorim, jedan banalan primjer. Zašto bi neko izabrao da plati studenta, treba mu, na primjer, zato što hoće da neko odrađuje neki posao koji nije mnogo zahtevan, u smislu može početnik da ga radi i dovoljno je da znaš nešto o tom poslu tehnički, bez da znaš kulturu te firme, koje su vrednosti u firmi i tako dalje. Znači, firma bi rešila problem kada tebe zaposli da ne daje previše para za nešto što može da radi neko ko je nov, gde će da te obuči i da vidi da li si ti dovoljno dobar da te sutra napredi za nešto drugo. Znači, to je kada ljudi rešavaju problem kojeg su svesni koji žele da plate i znaju koliko su spremni da plate i hoće to da urade u tom kontekstu. Kao što smo rekli, neko će otići na operaciju za vid, neko će probati tu radionicu magične oči i naći će način da povrati vid na jedan ili drugi. Drugi razlog zašto ljudi kupuju iz gušta. I bogati i siromašni kupuju iz gušta. Često je nekako prepreka, ljudi misle kao nemaš para, onda ne kupuješ iz gušta, ali to nije tačno. Neko kupuje skup viski, a neko pije, ne znam kako se zove, nije čak ni rakija, nego ono smeće što ljudi piju pored drugstora kad sede na podu. Ako neko zna, nek napiše u četu, stao mi je mozak. Ono najjeftinije onaj alkohol. Vinjak. Vinjak, da. Znači, ljudi kupuju iz gušta, neko kupuje nešto skupo, neko kupuje nešto jeftino. Bilo da je cigarete ili prva klasa u avionu, ili kupuješ ložu na koncertu ili prvi red u pozorištu, ovo su stvari koje radimo jer nam je lepo i to je sve ono što se tiče turizma, restorana, masaža, spa centara, frizeraja, nege životinja, stvari koje se tiču beba i tako dalje. To su stvari gde ljudi ne štede. Čak i kada nemaju pare, ljudi znaju da se tu nekako onako istroše i da im ne bude žao zato što to rade za svoju dušu. I kako želimo, ako ljudi kupuju naš proizvod ili uslugu iz gušta, bilo da u pitanju slika ili kurs, mi želimo da njima ponudimo fantastični customer service, da budu oduševljeni time
što smo mi tu za njih. Ako mi radimo grooming kuca, mi želimo da znamo šta njihova kuca voli, koju bombonu, da zaista zapamtimo ako kuca ima neku specifikaciju, odnosno neki problem, nešto specifično, da obratimo pažnju. Sljedeći put kad ti ljudi dođu, mi znamo već nešto o njima, da ne bude kao da svaki put dolaze iz početka. Tako da tu je servis fantastičan, ono što ljude obara sa nogu. Seti se svog omiljenog kafića ili ako ideš negde na pivo, voliš kada se konobar seti šta ti voliš da naručiš, jer ti daje na važnosti kao ljudskom biću, validira te, seća se da si bila tu, da postojiš. I to je svima nama ljudima bitno. Kako se ovo manifestuje ako želiš da se zaposliš negde? Ja sam imala lični primjer iz ovoga. To je kada neko želi da te zaposli iz gušta, jer mu je guš. Naprimjer, bila si na nekom networking događaju ili na nekoj konferenciji. Naprimjer, ja sam bila kad sam živjela i studirala u Americi na nekoj konferenciji i tu sam postavila neka pitanja toj osobi koja je bila govornik, baš sam se onako pripremila i osoba me posle pitala na koktelu da li bih želela da radim praksu u toj firmi. I bukvalno prakse su bile zatvorene za to leto, pošto u Americi apliciraš mnogo ranije, godinu dana pre. Ja sam rekla, nisam znala, ja sam došla kao student na ono, godinu dana, nisam znala da se aplicira godinu dana pre. On je rekao, to nije problem, samo sredi CV, pošalji mi ga sutra ujutru da pošaljem HR službi. Zašto je to radio iz gušta? Bilo mu je lepo. Dok sam postavila ta pitanja, video je da se trudim, da me zanima ta firma, da želim da radim praksu kod njih i čovjek mi je bukvalno dao privilegiju da preskočim sve te ljude koji su se godinu dana ranije prijavljivali za tu praksu i da ja u stvari u maju dobijem praksu već 1. juna da radim u New Yorku u kompaniji Vivo. Samo zato što mu je bio gušt, ne zato što sam ja bila ne znam koliko bolje od njih. On nije znao moj CV u trenutku kad je ponudio da to uradi. Samo me znao kao osobu i ono što sam ga pitala. Tako da mnogo toga ljudi radi iz gušta i ne treba to da zanemarujemo. Treći razlog zašto ljudi kupuju je iz pasije, iz neke strasti. Bilo da je u pitanju, na primjer, skakanje iz padobrana ili, ne znam, rad na sebi ili kickboks, postoje ljudi koji ne rešavaju nikakav konkretan problem time što su uplatili, na primjer, časove kickboksa ili skakanje iz padobrana. Oni to jednostavno rade iz svoje pasije, zato što im je mnogo stalo da se tu razvijaju, da rastu na taj način. I ti ljudi su posvećeni i zahvalni kada im neko posveti dodatnu pažnju, kada se adekvatno prema njima odnosi, kada dođu na to neko mesto da tu rade neku aktivnost. I cena nije nužno faktor na osnovu kojeg ovi ljudi odlučuju da krenu tu gde su krenuli, već je posvećenost osobe koja ih uči toj veštini ono što čini razliku da li da dam pare osobi A ili osobi B. Čak znam da ljudi štede koji nemaju pare da priušte nešto jer im je važno da to uče od osobe koja ima tu pasiju, kakvu i oni imaju prema toj oblasti ili kakvu žele da razviju. I kako dolazimo do tih ljudi onda kao klijenata ili do poslodavaca? Tako što na društvenim mrežama gledamo na njih kao na alat i tu plasiramo priče i dajemo ljudima sadržaj u našem životu, našim vrednostima, našim verovanjima i našom identitetu na neki način gde im olakšavamo da donesu odluku da li smo mi dobra osoba za njih, da li žele da kupe od nas ili možda žele da idu negde drugde. I ono što je ovde najvažnije, jer ljudi kao mi rade stvari kao ljudi kao mi, u smislu svi imamo neke naše, kao što Seth Godin kaže, neka naša plemena i bukvalno neka naša verovanja, mi zato iz pasije najbolje kupujemo kad vidimo dobre testimonijale, odnosno preporuke naših prijatelja, preporuke javnih ličnosti kojima verujemo i preporuke ljudi koji su to već kupili i koristili, koji su poput nas, gde nam oni pokažu da je to nešto zaista tako kako mi želimo da verujemo da jeste. Kako ovo može da se primeni ako želiš da se zaposliš negde? Tako što ćeš koristiti mreže da prikažeš ono što tebe zanima i ono po čemu si ti drugačiji od svih ostalih. Tom isto imam lični primjer, kad sam se vratila u Srbiju nakon Amerike, napisala sam jedan tekst na svom blogu koji se nije ticao uopšte biznisa. Tekst se zvao Volim New York jer. I bilo je 30 razloga zašto volim New York. Koji su uopšte nisu govorili o New Yorku, govorili su o meni i kako ja doživljavam neke stvari, kao što je, na primjer, sloboda da dođeš na faks obučen kako želiš, da ideš sa ljubičastom kosom ako hoćeš na posao bez da ti neko prevrće očima. Prosto sloboda da budeš ono što jesi i da tvoji rezultati govore za tebe, a ne tvoj fizički izgled ili torba koju nosiš ili brand. I kroz taj tekst gde sam ja pričala onako sa svojim stavom, prosto zašto ja volim taj New York, taj čovjek koji je vlasnik jedne firme velike je čitao taj tekst i rekao dođi na razgovor za posao, ako ne želiš da radiš ovdje full time, dođi da radiš kao ono konsultant, želim da te upoznam, želim da razgovaram. I došla sam i pričala sam sa njim i on me pitao koliko bih žela platiti za tu poziciju. Ja sam bukvalno odvalila 1000 evra i čovjek rekao ok.
bez ono da me tražuju CV, bez ičega. Znači, on je pročitao taj jedan tekst i mi smo vodili razgovor sat vremena. I to je ono što ljudi neće da urede zato što im je nekonformno da izraze svoje mišljenje i svoj stav. Naravno da je bilo gomila ljudi koji su se tom tekstu smijali, koji su rekli, vidi ovo Jovanu budalu, šta se pali, kao volim New York jer pa ne znam šta sam ja tamo pisala, da ljude nije blam da skupe novčić sa poda, da muškarci nose ženama cveće. Mislim, sva što sam ja tamo napisala, što ljudima bilo od prevrtanja očiju, do toga da me neko pozove i da me pita koliko para hoćeš da blejiš kod nas u firmi, želim da radimo zajedno. Tako da, to su stvari koje ljudi rade, izaberu tebe da radiš za njih ili sa njima, zato što imate slično verovanje i životne vrijednosti i nekako sviđa im se to što ti jesi. Ne to što znaš, to što znaš možeš da naučiš, da odlučiš šta god njima potrebno, ali sviđa im se to što jesi. I mislim da posle ove cele situacije sa koronom, kad iziđemo iz ovoga, na koji god način to bude, će ljudi sve više gledati na to kakva si osoba nego šta znaš, jer je sve naučivo, ali ti ne možeš da promeniš ako si kreten. Tako da to je velika stvar, zato što u stvari, zašto to kažem? Zato što ono, ako sam ja nekom ludak, to ne znači da nekom drugom nisam car. Što ti daje totalnu slobodu da budeš ono što jesi, u stvari je cilj da odbiješ što više onih koji prevrću očima na tebe, da bi došao do onih koji su kao ti s kojima ćeš da radiš bukvalno sa uživanjem i nećeš imati osjećaj da si na poslu, nego ćeš imati osjećaj da si na kafi i da se zabavljaš i da učiš nešto do čega ti je stalo i do čega bi učio, učio bi za svoj gušt i da te ne plaćaju, a dobiješ još i pare kao gratis. Sljedeći razlog zašto ljudi kupuju jeste socijalna validacija. To je, zvuči rogobatno, u stvari je jednostavno, to su ljudi koji prosto žele da budu deo nečega i kao, na primjer, što su bili ranije Apple računari ili, ne znam, Nike patike, Jordanke ili ljudi koji piju samo Starbucks kafu, kao Starbucks uopšte nije najkvalitetnija kafa, ali ljudi vole taj brand i žele da imaju tu čašu i da nose to i da se osjećaju dobro, da pripadaju grupi ljudi koja to radi i da budu validirani od strane grupe ljudi koja to radi. I ovo se također primenjuje i na to kad ljudi zapošljavaju, posebno u Americi, imate ljude koji bukvalno, posebno u oblasti prava i financija i IT-a, kažu, želimo samo ljude s Harvarda, kao, želimo samo ljudi koji su završili Yale Law School. To je diskriminacija na osnovu toga, znači na osnovu socijalne validacije, ako nisi tu i tu bio, mine, you can't sit with us. I to su te tvore koje su totalno glupe i prevaziđene, ali postoje ljudi koji dalje furaju tu priču. I to je važno da znate, zato što ako ste vi deo te priče, ako se i vi palite na to da budete, ne znam, ja sam završila to i to i sad hoću da radim negdje gdje su samo ljudi koji su završili to i to, to je okej, ali mislim, ako niste, onda nemojte da idete na tu kartu, nemojte da se trudite da vas prihvati neko ko ne želi da vas prihvati, nemojte da se trudite da se menjate, da biste se uklopili negdje gdje neko ima takav standard besmislan da kao to što si završio čini tebe šta, kao boljim od drugih ili kvalifikovanijim, to je totalno glupo i prevaziđeno. To je samo u stvari lenjost analize i lenjost toga da ti posveti pažnju kao čoveku i osobi i da vodite razgovor, da proceni da li si osoba za to. Ne želiš da ideš na takve mjesta gdje ti ljudi nameću na početku takve neke kretenske zahtjeve. To nije mjesto gdje ćeš uopšte moći da se razviješ, gdje će neko tebi da te čuje kao čoveka, a mislim kako onda uopšte da radiš i da napreduješ. Sljedeći razlog zašto ljudi kupuju jeste identitet. To je ono kad čuješ ljude, ja sam osoba koja pije samo domaću kafu ili ja sam osoba čije su vrijednosti, ne znam, porodica, sloboda i to i to i zato ja radim to ili ne radim to. To su razlozi zašto ljudi doniraju pare nekome, zašto volontiraju određenim ustanovama, zašto pomažu životinjama, a ne bi nikad uplatili za bolesno dete. Nema loše i dobro, to su samo drugačije vrijednosti, životne, drugačije vjerovanje, drugačije identitete, bukvalno. Tu ono što pomaže ako želiš da se zaposliš negde jeste tvoj hobi, tvoje lične vrijednosti, tvoj lični brand. Opet se vraćamo na ono da neko mora da pročita nešto o tebi, a da to ne bude samo CV, da je to makar dva neka članka na LinkedInu ili bilo šta, dva YouTube videa da nešto pričaš, samo da osjeti tvoju energiju. Jer ako on osjeti da vi delite iste vrednosti, kao što je taj čovjek osjetio iz onog mog blog posta, o tome gdje pričam zašto volim moj omiljeni grad, on nije mene izabrao zato što sam živjela tamo i završila ne znam ja šta, nije znao šta sam završila, nije imao moj CV, samo je izabrao na osnovu toga što on ima iste vrednosti kao ja i u tom tekstu je to bilo kristalno jasno za njega. Tako da tvoj lični brend, sve ono od čega bežiš i što kriješ je upravo tvoja super moć i vizit karta za ono što gdje treba da budeš u životu. Sve dok ne želiš da pokažeš po čemu se razlikuješ,
takmičit ćeš se sa hiljadama istih ljudi i nikad nećeš moći da se istakneš. Jer ono što te ističe, ono uglavnom čega se stidiš ili što izbjegavaš, i ono zbog čega su te možda ljudi vređali čak ranije, a to je u stvari ono što ćeš najbolje monetizovati. Tako da sve dok nekako, until you own your shit, nećeš moći da budeš u svojoj moći. Sve dok izbjegavaš to što te čini drugačijim i što te čini nekonfornim, to je ono zbog čega će ljudi da prelome da rade baš s tobom. A to je ono čega se ti plašiš da iskažeš, bilo da su te roditelji zbog toga šikanirali ili društvo ili fakultet ili bilo koja ustanova ili pojedinac. Sljedeći razlog zašto ljudi kupuju jeste cijena. Cijena je mnogo veliki razlog zašto ljudi kupuju i najgori problem koji vidim kod žena s kojima radim jeste da nisu svesne po čemu su posebne, čak i ako su svesne žele to da zaobiđu, ne žele da se pojave u ranjivosti, da kažu ono što jesu i da pusti ljudima da se smeju. Jer samo kada se neko smeje, neko drugi će da plati. Ali sve dok si razvodnjen i dok pokušavaš da se uklopiš i da budeš sve svima, nećeš biti ni za koga. I ono što onda te žene rade u toj potrebi da se dopadnu jeste da razvodne sebe do mere da više ne znaju ni ko su. Toliko umanje sebe da ih više ni nema. To nisu devojčice, to su žene od 30 do 50 godina s kojima radim, koje plate moj kurs 500 evra i koje onda ne mogu da ga primene zato što ih hoće šta će selo reći, kako će njihova mama da reaguje ili njihov muž ili njihove koleginice ili njihove drugarice. Tako da što pre to savladaš u životu, to će ti život biti lakši, ali to ne možeš da savladaš sam, treba ti podrška kao što sam ja imala i svi drugi psihologa i prosto osobe koja je školovana da bude tu za tebe, ako nije emotivni priči s tobom, što znači nije roditelj, nije sestra, nije drugarica, prosto ima školovane da ima tu hladnu distancu, ali ne hladnu u negativnom smislu, nego da bude dovoljno daleko da može objektivno da sagleda ono što i govoriš i da te podrži na adekvatan način. Ono što se desi kao fail, kao rezultat toga što žene ne rade na sebi i muškarci, ali i žene, posebno u biznisu, jeste da dođu u situaciju da nisu posebne ni po čemu, odnosno ne žele da pokažu po čemu jesu i onda nemaju dovoljno izbora da stave adekvatnu cenu, već misle da ih ljudi biraju samo na osnovu cene. I onda toliko spuste svoju cenu da ih niko ne vrednuje, a onda na to sve dobiju gomilu ljudi koji im traže svašta za džabe jer misle da one nisu vredne da im se plati. Tako da, kako ovo utiče na tebe kao nekoga ko želi da radi u nekoj firmi, tako što ako neko u toj nekoj firmi, ovo je mislim jako tema, ovo je tema koju bi mogla samo o njoj da pričam, jer je mnogo emotivna i teška i dosta je vezana za to koliko imamo samopouzdanja, koliko cenimo sebe. Veliki je problem ako si, na primjer, fotograf. I sad ti kažeš, ja sam radila s mnogo fotografa, radila sam s jednim dečkom koji mi je naplatio 550 evra fotkanje od sat vremena i te slike su na mom sajtu stale 3 godine. Sad menjam sajt pa ću menjati neke od njih, a imam s druge strane devojke koje su mi radile fotkanje za 30 evra, 50 evra. I šta je fora? Kada ja nisam imala pare, kad sam ja pre 10 godina i pitala tog dečka koliko je fotkanje, on meni rekao 500 evra, meni je to delovalo, brate, ono kao avion. I ja naravno tad nisam mogla da priuštim to fotkanje, ali nisam mislila da je ovo skup, više sam bila sam zvonu jebi ga, ja nemam pare, mislim, nisam skup zato što sam ja siromašna, nego sam ja siromašna jer ja ne znam kako da zaradim pare, što treba ne čini skupim, samo ja ne mogu da te priuštim i to je to. I onda sam tražila nekog koga mogu i radila sam sa tim devojkama za 30-50 evra i te fotke su bile sasvim ok, ali ja sam uvijek želela taj njegov neki magic touch, jer imao razlog zašto naplaćuje 500 evra. Ja stvarno, ja vidim ogromnu razliku u tim fotkama i vidim konverzije su veće, više ljudi kupuje kada idu te fotke. I prosto dobijam puno komplimenata za te fotke. Ne u smislu lepa si te gluposti, nego u smislu bre, vrh su ove fotke, super prodaju, privuku mi pažu da kliknem na saj, da pročitam, znaš. I u tom smislu, ja kad sam zaradila pare, ja više nisam zvala ljude koji su bili 30. Ja sam uvek želela njega. I to je to, ako si jednom stavila cenu nisko, ti ćeš uvek biti osoba koja radi za 30. I ja kad budem imala 500, ja ću samo dodam kod onog prvog koji nije htio da mi spusti cenu, nego rekao, slušaj mala, ja vredim 500. Imala ti, nemala 500, slikanje, zove me kad budeš imala par. Mislim, nije rekao tim rečima, ali je to mislio. Samo je rekao, naravno, mnogo upakovanije, ali poenta bila, sve je to super, ali ja koštam 500, zove me kad bude trebalo. I znaš, ono, no hard feelings. Nije se on meni izvinjavao zbog cene. Mislim, muškarci to ne rade, to radi više i žene. Ali nije on osjećao da je on sad tu nešto kao loš čovjek što je stavio cenu 500. Znaš, on je stavio cenu 500 jer on misli da vredi dok ljudi kupuju. Ljudi uvek će da kupuju ako im daš više nego što su platili.
I to je ono što ja zaista sam naučila i u svoj posao. Ja kurs kad naplatim 500 evra i žene ga kupe, one uvek dobiju više nego što su platile. Kako to je moguće? Pa tako što one mene pitaju po 3, 4, 6 godina kasnije, nakon što su kupile, e, ali imaš, treba mi pomoć, možda mi pomogliš, ali imaš 5 minuta. Ja ću uvek da im odgovorim. Znaš, kao, ne postoji način da one plate sa mnom individualno sad konsultaciju, neko ko je nov, ali za žene koje su kupile kurs sam uvek tu. Iz tog razloga ja stojim iza svoje cene i on stoji iza svoje cene i oboje imamo klijenata. A žene koje naplaćuju 30 i 50 se ubiše radeći sa ljudima koji nedovoljno cene njihov rad. Čak mi se nije desilo, u stvari više puta mi se desilo da kad pričam sa njima, jer se družim sa nekim od njih i dalje. Ne radim fotke s njima, ali se družimo. I kada ih pitam u fazonu šta su izazovi i to, i one uvijek u fazonu kažu, eto, znaš, kao, čak mi se desi da odem negdje da odfotkam i da mi ne plati. Pa mislim, znaš, kako možeš da pošalješ nekom slike pre nego što ti uplatio novac? Kako ti samo sebe ne podržavaš i onda očekuješ od drugih da ti daju nešto što ne daš sebi? Tako da ako radiš, hoćeš da radiš na neku firmu, ista je situacija. Ja u svim firmama za koje sam radila konsultantski, nisam nikad sedela negdje full time, ali radila sam za nekoliko firmi iz Beograda konsultantski, nekoliko iz inostranstva i uvijek sam imala para koliko sam tražila od tih direktora. Desila se stvar jedna zanimljiva u jednoj firmi u Beogradu gdje neka žena je radila 5 godina za tu firmu na visokoj poziciji, bila je account manager i ona je imala 800 evra, ja sam imala 1500, a došla sam tu pre 2 nedelje. I još sam radila od kuće i ta žena nije znala koliko ja imam dok se nije slučajno našla u kancelariji sa ženom koja je računovođa gdje su one nešto pričale o platama i ona je vidjela na stolu moju fakturu i bila u fazonu, je li ovo moguće? I ona je rekla, pa idi pričaj sa direktorom, zvonu, ja ne određujem koliko Jovana ima para, prosto idi dogovore se i ti. I ona nije otišla da razgovara sa njim, nego je šikanirala, nisi pokušavala da šikanira mene, našla na drugu zvonu, brate, ja ne znam ko je vaš deal, ja znam šta ja dajem za 1500, tako da čist račun duga ljubav. Ali šta to govori? To ne govori da sam ja neka zla veštica, nego da ja prosto odredim koliko ja želim para i toliko tražim i toliko dobijem, ali neko drugi ne traži. Jesam ja onda kriva što ja imam 1500, a ti 800? Pa nisam. Jer mene boli ovo koliko ti imaš, a ti si išla tamo da se raspituješ koliko ja imam i onda umjesto da te to motiviše, da odeš da razgovaraš sa tim čovjekom i kažeš jebote ako može ova devojka koja je došla pred 2 nedelje, mogu i ja, radim ovdje 5 godina. I da odeš i razgovaraš sa tim direktorom i kažeš koju vrednost donosiš na 100, šta ti radiš umjesto toga, pasivno, agresivno laješ po firmi i kao na sastancima se svađaš. Kao, to je tako low level i low vibe razmišljanje. Niti si sebi podigla cenu, samo si učinila u direktorovim očima da izgledaš kao još veća jadnica i neće ti još ni dići cenu, nego će ti još i otpustiti gratis. Tako da žene, nažalost, danas same sebi prave propast od života i karijere samo zato što ne žele da rade na sebi, ne žele da idu kod psihologa i ne žele da se postaraju, da preuzmu odgovornost za svoje emocije, nego outsourcuju to na drugi. Neka direktor odluči, pa neka, ali si ti onda zadovoljna time šta ti je neko kao odredio kao cijenu ili u fotografiji. Cena je subjektivna. Ova slika iza mene je 1500 evra sam je platila. Da li ona toliko vredi? Pa ne vredi ako uzmo materijal, ali vredi ako uzmo da se meni sviđa i da imam te pare. Da li tebi vredi? Pa ako ti se ne sviđa, ne bi dala ni za 100, ne bi je kupila ni za 100 dinara. Tako da u suštini cena je imaginarna stvar. Ja cene bukvalno radim po osjećaju. Ja ne sedem da računam ne znam kakvu formulu. Znaš kako ja radim cene? Koliko želim para da zaradim mesečno? 10-15 hiljada evra. Koliko hoću da radim? Pa jedno 10 sati za to. Ok, šta bi mogla prodam? Ne znam, nešto, koliko ljudi mi treba da bi kupili to nešto po nekoj ceni. Bukvalno tako, tako je nastala moja prva radionica. Tad mi je cifra mesečna bila koliko želim para, želim 4000 evra, ali da radim samo vikendom. Kako to da zaradim? Pa moram da dovedem više ljudi da plati po 100 evra neku stvar. Šta ta stvar može da bude, šta ja volim, volim da pričam o poslu, ok, ajde držim neke biznis radionice. Znači, bukvalno ideš od nazad. Ono, ljudi idu od početka, ali ja uvijek idem od kraja. Šta je cilj? Na koji način je taj cilj po mojoj meri? Znači, ne da se satiram od posla i te gluposti, nego kako ja mogu pametno da nađem način da ja dođem do tog rezultata, ali da ne oštetim baš svoj osjećaj za život i za uživanje. I na taj način unazad dolazim do toga. Naravno da nisam bila u situaciji da to radim 21 godinom. Zato i ja sam radila gluposti druge. Ali sad to što sam tada razmišljala, tako me je dovelo do sad. To ću da kažem. Nije kao ovo se sad nešto slučajno desilo. Već je zapravo 10 godina znala sam da je to cilj. Samo sam naravno radila na njemu iz drugih načina jer nisam mogla odjednom. I za kraj 7. razlog zašto, da, samo da kažemo za ljudi koji žele da se zaposle za cenu. Ako neko stavlja nisku cenu tebi u startu, vrlo dobro pregovara i na početku
kakvi su uslovi da, kako će, šta treba ti da uradiš da bi napredovao. Ne u smislu treba mi više para, u smislu hoću da znam kako ovoj firmi se raste i razvija, šta treba da uradim da bi napredovao. Ne moraš pričaš u parama, to će se porazumijevati u smislu ako ti daješ više toj firmi, kako možeš bolje da budeš vredniji resurs za tu firmu, naravno da će se podrazumijevati da će ti rasti pare, pa nećeš ti da radiš tu pametnije i da donosiš rezultate, a da imaš isto para kao neko drugi, ne radiš u pošti, nego radiš negde gde je profit cilj. Ako ti možeš da doprineseš tome da bude više profita, zašto ne bi ti imala više para? I na kraju sedmi razlog zašto ljudi kupuju je poverenje. Ljudi kupuju od mene, žene koje kupuju od mene, zato što mi veruju, zato što radim istu stvar 10 godina, vide da ne šaram tamo vamo s temama, već je to ono zašto sam strastveno i posvećena tome već 10 godina i prosto imaju izgrađeno poverenje, a s druge strane, besplatni sadržaj koji sam im davala svih tih godina je doprineo tome da imam u njihovim očima status eksperta za tu temu, jer vide da živim to što pričam i da zaista redovno sam tu za njih i dajem im vrednost i pomažem im da na osnovu mnog besplatnog sadržaja kreiraju neke rezultate pre nego što mi plate i iz tog razloga kada mi plaće, one se ne osjećaju da imaju stres. One znaju da će, šta će dobiti i veruju mi da to što kažem zaista je ono. Kako je ovo primenljivo ako želiš da se zaposliš? Tako što networking. Znači, moraš da nađeš nekako način da upoznaješ ljudi, da pričaš sa njima iskreno, da vidiš da li ti se zaista sviđaju njihovi poslovi i to što radi ili ti fantaziraš o tome da je to cool, ali onda zaista kad čuješ kako to izgleda iza scene, onako ti deluje baš da nije za tebe. Ali to jedino možeš da radiš tako što zaista iskreno se zainteresuješ za drugog čoveka i pitaš ga čime si zadovoljan na tom poslu, čime nisi, šta može da bude bolje, šta je ono što bi voleo, šta je ono što ne bi voleo, da li preporučuješ ovaj posao nekoj mladoj osobi koju zanima to i to, a čija je vrednost sloboda. Jer, na primjer, ako neko radi 15 sati dnevno, a ti mu to kažeš, on će reći, pa ne, ja radim 15 sati dnevno, nema slobode. Imam sigurnih, ne znam, x 1000 evra na računu, ali iskreno nemam slobodu. Planiram godinu dana unapred gde ću ići na ovu barikadu. I to je onda okej, znaš, onda ti znaš na čemu si i znaš da li želiš taj posao ili ne. I za kraj, pitanje koje će vama pomoći da vežbate ovaj način razmišljanja, bilo da želite da se zaposlite negde ili da izgradite svoj biznis, prodajete svoj proizvod ili uslugu, jeste zašto vi kupujete i od koga vi kupujete. Nađite firmu jednu ili prodavnicu, nije ni važno, mislim, može da bude Maxi, može da bude Aroma, može da bude Ideja, može da bude brand kafe. Poenta mi je da vi identifikujete kod sebe zašto vi kupujete, kakav ste vi tip kupca, da li vi kupujete nešto, ali znate što je tu važno, nemojte da vas trenutne okolnosti skliznu. Što ću da kažem? To što ti trenutno možda nemaš cash, uzimaš od mame ili tate, to ne znači da je to tvoj izbor, da kupuješ nešto jeftino. Zaboravite na to, nego razmišljajte više u vidu od koga biste vi voleli da kupujete i zašto i šta je ono što ta osoba vama nudi. Da li je to osjećaj da vi želite takav život ili vam se sviđaju njene ili njegove vrednosti životne, da li vama izaziva poverenje ili kupujete to jer je društveno prihvatljivo imati to nešto i bit ćete više cool, ili je to nešto što je vaša pasija, ili radite to iz gušta jer vam se može, ili zaista ste samo tu da rešite neki problem. Jer kada krenete posmatrate na taj način, bit će vam mnogo jasnije da zaista i kada prodajemo sebe za neki posao i kada prodajemo proizvod ili uslugu, mi zapravo samo možemo da promenimo priču da osoba koja s druge strane dobije ono što ona želi da kupi. Jer u isto vreme ti kao radnik možeš da budeš i da rešavaš problem kao dizajner, može da ti to bude i pasija pa da radiš u dizajnerskoj firmi gde su svi dizajneri koji obožavaju taj posao, možeš i da radiš u nekoj firmi da budeš bukvalno kao socijalna validacija za tu firmu, da oni imaju cool osobu koja je završila taj faks i radi to i to drugačije. Može da bude i stvar identiteta gde ti i ljudi koji rade u toj firmi imate iste vrednosti, gde ste u istom fazonu, imate, ne znam, strast da pomognete životinjama ili se bavite ekologijom. Znači, može da bude bilo šta od ovoga što ćete vi da zapakujete kao paketić da osoba kod koje idete za posao zaista želi da zaposli baš vas. Jer je sigurno da postoje firme koje dele vaše vrednosti, a isto tako ako prodajete nešto onda je još lakše jer ne morate da se nikome dodvoravate, nego vi budete ono što jeste i ljudi nađu vas. Eto, toliko. Ako ima nekih pitanja, mogu da odgovorim. Ako nema vremena, to je isto. Hvala ti, Jovana. Evo, Nata će da kaže da li imamo još vremena. Mislim da malo kasnimo, da, ali... Ok, ništa. Hvala vam svakako. Pišite mi na mail ako nešto treba i na vezi smo. Hvala tebi. Još jedna tebi, Jovana. Možete slušati još i na njenom blogu i na Instagramu. Na Instagramu.
Ćao. Ćao, hvala. E, sada možemo da se uključimo.